saznanja da je bilo ko ovlašćen da u ime grada i za račun grada prikuplja bilo kakvu pomoć. Kada kažete volonter, verovatno je bio lažni volonter ako se predstavljao kao neko ko ima podršku grada. Kada grad reši da organizuje humanitarnu akciju, da izvoji svoj novac ili da prikuplja novac, kao što je recimo u slučaju poplava to bilo, na svim medijima mora da se obelodani, da se kaže mi imamo namenski račun za to, to, to i to, i taj novac koji bude bio prikupljen će se potrošiti na takav način po zaključku neke komisije ili kako već. Grad Pirot stalno učestvuje u nekim humanitarnim akcijama, ali tu se poštuju dva principa. Prvi je princip ili tako solidarnosti, drugi je princip jednakosti i naravno princip transparentnosti. Da se zna, ako neko dođe na vaša vrata bez bilo kakve legitimacije, bez bilo kakvog dopuštenja u određenoj formi, a nakon sprovedene procedure u gradu, znajte da grad ne stoji iza njega. Mi smo imali razne ideje o tome da se sve humanitarne akcije koje se rade na nivou, na teritoriji grada Pirota nekako označe jasno, da se zna da grad, recimo, stoji iza toga. Ovakve individualne, nazvaću ih ispade, ne možemo da podržimo i mislimo da je to posao za policiju, da policija ispita ko je, u kakvom se svojstvu predstavlja i za koju namenu prikuplja taj novac. Držim do toga, ne želim da osuđujem pre bilo kakve istrage ili eventualno presude, možda čovek je imao najbolju nameru, ali jednostavno grad iza toga ne stoji i građani naravno imaju pravo da pitaju i medije i grad da li je istina da se za tu svrhu novac prikuplja.